Ceremonija proglašenja održana je u Novom Sadu, a u završnici nadmetanja bili su Klajpeda iz Litvanije, Varaždin iz Hrvatske, Velika Nikozija iz Kipra i Kišinjev iz Moldavije. Juče iz Novog Sada otišla jedna lepa pozitivna priča ka celoj Evropi, ka mladosti, ka mladima u celoj Evropi, da smo bili dostojni tog zadatka koje smo dobili od Evropskog foruma mladih, da smo pokazali da Novi Sad ima kapacitete, pre svega ljudske, da imamo sjajne mlade ljude kroz OPENS i kroz druge omladinske organizacije, da organizuju najvažnije omladinske događaje na nivou Evrope. I pripala nam je čast da to u našem gradu se odluči, izabere koja je buduća evropska predstavnica mladih za 2021. godinu, odnosno dve godine posle našeg predsedavanja ili vođenja politike mladih u Evropi. Čestitam pobednicima, gradu Klaipėda iz Litvanije. Videli ste da su oni to proslavili na dostojan način, ali isto tako želim da čestitam i kandidatima iz Kipra, odnosno Nikozije, Kišinjeva iz Moldavije i našim komšijama iz Hrvatske, Varaždinu. Mislim da treba da veruju u svoje ciljeve i da nastave da se bore da promovišu svoj grad na najbolji mogući način. Verujem da oni nose svi dobre, pozitivne utiske o gostoprimljivosti i gostoprimstvu u Novom Sadu i pre svega o celom gradu, o našim sugrađanima i da će doći ponovno u Novi Sad, ako ne ranije, onda bar toku sledeće godine, kada će videti i uveriti se kako se mi nosimo kao Evropska predstavnica mladih za 2019. godine. Jedan lep događaj, rekao bih i uvod u ono što nas čeka 2019. godine, a krajem januara očekujemo i zvanično otvaranje naše kandidature, odnosno našeg predsedavanja mladima u Evropi, odnosno postanak ili početak promocije Novog Sada kao Evropske predstavnice mladih 2019. godine. Biće puno događaja, puno gostiju, zanimljivih stvari. Naravno, bit će ne samo organizacija nekih događaja, nego ulaganje u infrastrukturu, finansijske podrške organizacijama, finansijske podrške projektima. Duplirat ćemo budžet ka mladima u sledećoj godini. To će biti značajno izdvajanje. Mislim da ćemo biti zaista primer ne samo za Srbiju, nego za mnoge zemlje u regionu koliko izdvajamo ka mladima. I ono što je najvažnije, mladi su i donosioci odluka. Ne samo korisnici nekih odluka ili korisnici nekih budžetskih fondova, nego su direktno, najdirektnije uključeni u donošenje odluka koji kreiraju politiku prema mladima. I ponovit ću ono što sam i sinoć rekao, u pozorištu mladih, mi kroz omladinske organizacije koncipiramo, pripremamo lokalni akcioni plan, odnosno strategiju politike prema mladima u narednih 5 godina. Znači, ne radimo to administrativno, nego smo upravo propustili njima da nam sačine predlog, da nam sačine nacrt lokalnog akcionog plana za narednih 5 godina. Niko bolje od njih ne bi trebao i ne može da razume šta je ono što su njihove očekivanja, a sve ovo radimo u cilju da zadržimo što veći ili što više mladih da ostanu u našim gradovima, konkretno u Novom Sadu. Preko 200 aktivnosti u koje će biti uključeno 500.000 mladih biće realizovano u 2019. godini. Programi će biti besplatni za sve, a nastavit će se sa akcijama u regionu i evropskim gradovima. Šta više, OPENS će se predstaviti i u Ujedinjenim nacijama. Cilj je kreiranje održive omladinske politike. Iduće godine budžet OPENS-a biće 320 miliona dinara, a programe ne pišu samo eksperti, već se sve radi u saradnji sa mladima. I skoro 50% tog budžeta ide organizacijama koje sprovode trogodišnje programe. Istakao je Vukašin Grozdanović, koordinator omladinske prestonice Evrope OPENS 2019.